Besede ili ne, tek ovo je moje posljednje regularno obraćanje članovima Srpske akademije nauke i umetnosti kao predsednik ove kuće. Nakon 8 godina svojom voljom i bez ikakvih pritisaka nalazim da bi svaki moj pokušaj produženja vršenja ove funkcije uz potpunu neizvesnost da li bi me akademici uopšte ponovo uzeli u obzir bio nametljiv, preteran i bez trunke pristojnosti. Jednostavno, vreme je za druge. Da li sam bližići se kraju mandata zadovoljan postignutim? Naravno ne. Ipak, radio sam sa sjajnim osobama i nemojte sumnjati u moju iskrenost kada analizu ovih 8 godina zaključujem parafrazom da su uspesi isključivo njihovi dok su greške moje. Naravno, postoje sive zone mojih postupaka koje vrednostno ne mogu sigurno ću da odredim. Govorio sam ono što sam smatrao istinom, uprkos krstaški rezolutnim nasrtajima da mi se to pravo uskrati. Međutim, ukoliko sam u nečem od onoga što sam rekao grešio, neće biti srećnije osobe od mene, jer su neke od tvrdnji koje sam izrekao bile bolno samoranjavanje. Danas neću da navodim šta je urađeno, ali ću pokušati da vam u kratkim tezama iznesem svoj subjektivni doživlje nekih od izazova pred Srpskom akademijom nauke i umetnosti, izbjegavajući njihovu hijerarhiju po težinu i bez osvrta na širi kontekst u kome naša kuća živi. Ljudi kojima verujem i sa kojima sam sarađivao optužuju me za preterano korišćenje crne boje u slikanju svakodnevnice. Stoga na samom početku želim da vas uverim da u smislu Srpske akademije nauke i umetnosti i njenu budućnost verujem više nego u trenutku kada sam ovu funkciju preuzeo. Ipak, vremena nisu zahvalna za nacionalne akademije sa razlozima koji su van, ali ne retko i unutar njih samih. Iako na prvi pogled zvuči konfuzno, živimo u periodu fundamentalnog interregnuma, što naše obaveze da to vreme objasnimo, potražimo rešenja i promovišemo zajedničke vrednosti koje bi omogućili pojedincu da se osjeti delom nečega što odražava njegove potrebe, čini još veći. Sadašnji trenutak najbliži je Baumanom fluidnom društvu, u čiji osnovi stoje odsustvo snova, ideologije i utopija, te stav da ovo što živimo nema alternativu. Kako bi se, citiram, narodi i pojedinci uverili da im ne treba drugi svet osim postojećeg i da ova realnost iscrpljuje sve mogućnosti. To, međutim, ne može biti tačno i mi smo tužni da uporno tragamo za mogućim alternativama, prevashodno u nauci i umetnosti. Dolazeća globalna ekonomija teži ka stanju u kome će samo 20% radne snage moći da obavlja neophodne poslove. U dopunskoj senci nuklearnog, ekološkog, demografskog i drugih armagedona milijarde ljudi biće naprosto suvišne i sa uskraćenom društvenom funkcijom.